Dobar dan svima, dobrodošli još jedan video. U ovom videu ću vam pokazati kako da najjednostavnije ispišete neki tekst uz pomoć Arduino mikrokontrolera na vaš display. Evo, ovo je display koji ima 16x2 što tiče karaktera, znači 16 karaktera ide po jednom redu, ukupno 32 u dva reda. Naravno, ne zaboravite da se razmaci računaju kao karakter. Mislim, prilikom ispisivanja da nešto ne pogrešite. Zatim, tu dole imamo neke razne kontakte, odnosno pinove na koje sam ja povezivao. Sada, ja ću vam znači ostaviti svakako, ili ću vam sad staviti tokom snimanja ekrana, nebitno, znači koji od ovih vodite gde, pošto i ovako se nećete snaći nikada, ali nemojte da se brinete, znači ja ću vam ostaviti to na displeju, a i svakako dole u opisu, znači šta se na šta povezuje, zato nemojte ništa da brinete. Zatim, šta je sledeća stvar? Prvo, kada ovo budete povezali, prema mojim instrukcijama, slobodno uzmite jedan, bilo koji ovog tipa kabel, znači nema to je original od Arduina, znači to je nebitno, inače da znate, pošto već naš drugi video od Arduina, pa nisam stigao sve da vam kažem. Znači, uzmite ovaj kabel i bocnite ga u Arduino, drugi kraj ćete u vaš računar ili gde već želite. I ostavit ćemo naravno u kadru samo da nam bude naš display. Evo, meni je na displeju bilo nešto ispisano, sad je naš display prazan, kao što vidite. Piše promaja, da. To sam ja testirao, znači ispisivanje na displeju. Kao što sada ovdje vidite, znači tu imamo naš kod. U kodu imamo include liquid crystal.h, contrast, znači stavimo na 20, to je znači integer, to stavimo vrednost, i liquid crystal, znači definišemo, znači za LCD 12, 11, 5, 4, 3, 2, znači to su pinovi. Analog write 6, kontrast i imamo dole LCD begin, znači početak na 16,2. Imamo loop, znači LCD set kursor, znači tu stavimo kursor znači na 0,0, to je ovo ovdje prvo mesto i znači odatle ispisujemo znači LCD print ovaj prvi deo, zatim imamo LCD set kursor ponovo, ali to je 0,1, znači to je 0 ovaj, ali zarez 1 i tu ponovo ispisujemo u drugom redu šta želimo. Zatim idemo ovako, ovdje ćemo uneti gore na primjer neki tekst, znači tipa ovako ćemo Nedić, a dole ćemo ispišemo production i moj vam je savjet da vi ovaj tekst ne kopirate. Kada kopirate ovaj kod za Arduino sa neta, vi ćete naići na određene probleme, određene greške zbog tih određenih nevidljivih karaktera. Molim vas, pazite, znači pokažite mi te izlazne greške u jednom od videa, znači nemojte to raditi. Ja sam naišao na takvu grešku pa sam jednostavno prekucao. Zatim idemo na verify i treba da kompiluje sketch ovaj naš, mi ćemo sačekati par sekundi, zatim kada je kompilovo, sad ćemo da ga uploadujemo na board. I evo ga, kao što vidite, on je nama upravo ispisao Nedić Production. Naravno, nije moglo slovo N da stane, zato što, eto, zafalilo je karaktera, ali, na primjer, ako bih skupio karaktere dole, tako da to bi bilo to. Ja bih vam se zahvalio na pažnji i poželao prijatan dan, a vi ostavite uz druge videe na mom YouTube kanalu i ostavite like i subscribe.